Za sve vas koji volite ribu, danas imam jedan klasik koji uvek uspeva i često je na mom stolu. Hrskava s polja, sočna iznutra i bez mnogo komplikovanja. Ako volite ovakve domaće klasične recepte, zapratite kanal, a ja vam pokazujem kako ja pržim kotlete šarana. Kotlete sam prvo oprala i dobro posušila ubrusom sa svih strana. Ovo je važno jer ako ostane vode, ulje će prskati, a i korica neće biti tako lepa i hrskava. Dok pripremam ribu, zagrevam ulje u tiganju. Bitno je da ulje bude dobro zagrejano pre nego što spustite ribu. Kotlete solim sa obe strane. U brašno dodajem malo mlevene slatke paprike i promešam. Taj mali dodatak paprike daje lepšu boju i blagu aromu. Zatim kotlete uvaljam u pripremljenu smesu da budu ravnomerno obloženi. Ribu spuštam u zagrejano ulje i pržim oko 5 do 6 minuta sa jedne strane. Ne pomeram je previše, pustim da se lepo zapeče. Zatim je okrenem i pečem još oko 5 do 6 minuta sa druge strane. Kada dobije ovu lepu zlatnu boju i hrskavu koricu, gotova je. Pečenu ribu vadim na papirni ubrus da upije višak masnoće. I tako ponavljam postupak dokle god imam ribe. Što se tiče priloga, napravila sam klasičnu krompir salatu. Pomešala sam kuvani krompir sa jednim seckanim lukom, dodala malo ulja i sirćeta, pobiberila, posolila i sve lepo izmešala. Jednostavno, a savršeno ide uz ribu. Serviramo na tanjir i uživamo. S polja hrskava, iznutra sočna, a uz onu blago kiselkastu krompir salatu prava domaća kombinacija. Hvala vam puno što ste gledali. Ako vam se dopao recept, zapratite kanal za još ovakvih tradicionalnih jela. Prijatno!